Zbog čega se ne trudimo više oko ljudi? Zato što imamo previše izbora. Mi sada imamo na dnevnom nivou 1000 novih osoba s kojima smo mi u nekoj vrsti interakcije. I mi zbog toga naš mozak kaže imaš izbor, a jednom biraš. A rulet se vrti konstantno. Aj sad da sačekam da mi dođe bolji izbor. Da se još jednom ja zavrtim ovaj rulet. I to je problem. I nama je mnogo sada lakše da mi da krenemo nešto novo nego da popravljamo ovo staro ili da se udubimo. Mog današnjeg gosta, pretpostavljam, mnogi znaju sa društvenih mreža. On je edukator, neko ko motiviše ljude da zdravo žive i zdravo razmišljaju. U ovoj epizodi otkriće gde najčešće grešimo, kako možemo da pomognemo sebi u brojnim životnim okolnostima, ali i koja je njegova realna priča. Moj današnji gost je Nemanja Milović. Nemanja, zdravo i dobrodošao u Realnu priču. Kako si mi? Ti mene pitaš kako sam? Da, ali ti to neko odpitao? Ne, nikad me niko od gostiju to nije pitao. Kako ja sam super. Čim si ti došao, super sam. E, ja jako volim što utičem tako na ljude. Jel da? Da, da, to je strašno. Pa s obzirom koliko sam te čekala na ovaj intervju, sad sam stvarno super. Ne, mi Novosađani smo poznati po orijentaciji po Beogradu, tako da prašte. Okej, okay, a kako si ti? Odlično, hvala na pitanju. Ne, sa stvarno, kako si, znaš, kao što to uglavnom može da bude naš, kao dobro sam. Da, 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 ja imam ono uzrečicu da odgovorim na to pitanje kako ja kažem ili kako ja hoću. Znači, i sve ima iza toga, ono, verbalizacije, malo, malo misle i tako dalje, ali ili kako ja kažem ili kako ja hoću, ali kako hoću sam odličan, sad sam odličan. Sad si odličan. Da, sad je vreme da budem odličan. Okej, dobro. Znaš kako, ne znam li se slažeš sa mnom, ti si dobar na rečima. A mnogi kažu da nije bitno šta kažeš, već na koji način nešto kažeš. Da li se slažeš sa mnom? Zapravo sa tom rečenicom? Pa, apsolutno se slažem. Ja uvijek kada pričam o toj rečenici, uvijek dajem primjer muško-ženski odnos. Svi vole, slušaj sad o tome, znaš. I sad, momak, diskoteka, drugovi, tri ujutru, uživa u životu, ili tako? I sad, devojka mu šalje poruku. Poruka je ista, ali drugačije napisana. I jedna poruka, primjer pod A, je tri ujutru je da li si ti normalan dečko. A pod B je, e sad sam ustala, nema te pored mene, tri ujutru mnogo sam se zabrinula, samo mi reci da li si okej. Poruka je ista, ali drugačije napisana. Pod A, momak će se nakostreši. I vjerojatno neće doći kući do 6. Vjerojatno neće doći kući do 6. A ovaj, ako je normalan, će doći u 3 i 5 kući već zato što je neko usamljen i treba... I brine. I brine, da. Tako da, eto, ista poruka, drugačije napisana, mnogo ima dva različite energije i dve različite odgovora. E sad, ja nekako imam utisak da si ti uvek dobro raspoložen. Da si uvek nasmejan. I sad, ovo jeste realna priča. Koliko je to tvoja realna priča, da si uvek nasmejan i dobro raspoložen, da si optimističan? Pa znaš šta, dobro sam rekao, ono, kad hoću i kad kažem, to je, i on Dučić ima jako lepo to. Ako si ti zamislio da si srećen, ti stvarno i jesi. Tako da je sreće naša odgovornost i odluka, i jedno i drugo, podjednako. I mi kada ustanemo ujutru, mi smo... Odgovorni, prva stvar je da usrećimo sebe. Jer mnogo je prvo lakše da ideš tako kroz dan, drugo, treba usrećiti i druge ljude svojim prisustvom i kada tako ljudi razmišljaju, svet bi bio lepše mesto, moraš se složiti. Slažem se s tobom, ali kao ponekad to nije realno, znaš, ustanemo i jako je teško da se izboriš sad sa tim. Ljudi se danas iznerviraju kada vide kišu napolju. Da, jeste, slažem se, teško, ja nisam stalno srećan, to bi bilo kretenski. Ja mrzim ljude, mrzim, teška reč, ali ne volim ljude koji su konstantno nasmejani
i koji konstantno imaju ovakav veštački kez i sakrili su svoje emocije, stavili nešto po tepih i srećni su, ja sam odlično, 10, 100 i tako dalje. Tako da život je dinamika emocija. Ono što mi možemo da odlučimo, odlučimo u korist sreće. Ono što ne možemo, emotivni smo ljudi koji ćemo da odreagujemo svako na svoj način, ali to neće uvek biti srećan. Ovaj život je i jedno onako patnja i sreća u isto vreme. I ne bi bilo dobro da smo mi namešteni samo da vidimo sreću, ali većina ljudi je namešteno da vidi samo patnju. Uh-huh. Tako da je ovaj savjet oko odluke i sreće onako na mestu, zato što mnogo više koristi nego ovaj savjet kad je tuga, tuga i tako dalje. To svi već znamo. A šta ti prvo pomisliš kada otvoriš oči? Bože, hvala ti. Još jedan dan. Ne mogu da verujem da sam živ. Zašto baš ja? I pomislim, to je prva stvar. Druga stvar što pomislim je, ovo je moj dan. Je li uvek svoj dan? Uvek je moj dan. Uh-huh. Da. I to već moji u kancelariji znaju. Ima jedna koleginica moja koja me zove i kaže, je li danas tvoj dan? Ja rekao, jeste. Uh-huh. Ali je i tvoj. I ja uvek tako kažem, ovo je moj dan, ali je i tvoj. I to su prve dve stvari koje ja kažem kad ustanem svaki dan. Mislim, nekako svašta možemo da naučimo, sad čini mi se, od tebe, a svašta ćemo verovatno naučiti do kraja ove emisije. E sad, za sam početak, ajde da se predstaviš zapravo našoj publici, za one možda koji tebe ne znaju. Kako bi ti sebe predstavio da ova emisija nema najavu? Pa to mi je uvijek najteže išlo. Znaš, jedan običan lik koji je gomilu nekih stvari prošao u životu, to ga je oblikovalo i o tim stvarima je u jednom trenutku su ljudi počeli da ga pitaju i on je njegove odgovore krenuo da stavlja javno. Uh-huh. I to je formiralo sliku o njemu i ta slika ne odskače puno od onoga što je realno, zato je ovo realna priča. I ja sam isti kao što sam bio, isti sam kao svi ostali, samo eto, neka sad svetlost je ovde uperena u mene i ja sad pričam umesto njih. Uh-huh. Tako ja to vidim. A bi mogo da kažeš da si recimo neka vrsta life coacha? Pa ne volim taj. Kako bi to... Znaš šta, life coach je profesija. Dobro. 21. veka za koje se uzima pare. Uh-huh. Ja pare ne uzimam. Uh-huh. I ne smatramo kao profesiju. Opet kažem, me su nadenuli taj life coach zato što sam ja odgovarao na nekim javnim, evo sad kao emisijama, podcastima ili tako dalje, na životna pitanja. Uh-huh. I ja sam te odgovore stavljao na društvene mreže. A šta bi mi rekao, ko si ti, čime se zapravo ti baviš? Pa ja sam edukator, ja sam profesor, uh-huh. Ja sam menadžer. Ja tebe kad sam pozvala i kad sam rekla ljudima iz okoline da si ti moj gost, vi su rekli, ja znam, to je dečko sa Instagrama. To je dečko što iskače iz frižidera. Iskače svugde, video sam ili videla sam. I sad interesantno je to što dok sam spremala ovaj intervju, rekla sam, Bože, šta je tog čoveka da pitam, jer sam preslušala brojne tvoje podcaste i odgovarao si na brojna pitanja. I uvek mi je to bilo u glavi da ti zaista, kad te vidim, ja bih rekla motivacija. Aha. To je jedina reč koja mene onako zapravo tebe opisuje. Mm-hmm. Tako da, šta bi ti zapravo rekao? Ti motivišeš, inspirišeš ljude i pričaš o zdravoj ishrani i čini mi se da pričaš o zdravom načinu života, kako mi to trebamo da živimo i da razmišljamo zdravo. Dakle. Koja je onda tvoja suštinski poruka svim ljudima i na društvenim mrežama i, da kažem, u našoj publici? Pa dobro, ovo je pitanje za kraj emisije, ali ono što bih ja pre svega rekao je da ja pričam najviše o funkcijama ljudskog organizma. Uh-huh. Kad kažem organizma, mislim na mozak. To je neka nauka koja se bavi neurologija. Uh-huh. Znači kako naš mozak proizvodi te neurotransmitere koji nam utiču na odabire u životu, na raspoloženje, kako naša mikrobiota utiče na naše zdravlje, kako mi tolerišemo sve što unesemo, kako se to pretvara u energiju i tako. Znači, ja pričam o tim fitness temama na malo dublji način, iz ugla endokrinologije, neurologije, biohemije, iz ugla anatomije, biomehanike i tako dalje. I to približavam ljudima, kao sad što sam rekao, da me niko ne razume. Sad, kad gledate moje videe, ja to prevedem uh-huh. na naški, što se kaže, i onda svi razumeju. Uh-huh. I onda otklanjam, ima dosta mitova u tom svetu, baš dosta. I trudim se da otklonim te mitove kod moje
publike, a i tako da ih nazovem, pratioce ili kako god zajednice, i ovaj, da ih usmerim, da ih edukujem u stvari kako funkcionišu mehanizmi, jer oni, ako razumeju to, oni će moći da primene to na svoj život. Zato što je svaka informacija, često su informacije individualne. Ono što je važi za tebe, možda ne važi za mene. Međutim, ako naučimo mehanizme kako nešto funkcioniše, ti možeš da primeniš na svoj stil života, a ja na moj. Tako da, ovaj, eto, znači, ja to pokušavam da govorim. E, sad, uz to ide i taj mindset deo, uz to ide i navike, rutine, uz to ide i neka životna pitanja i tako dalje. To je taj, oni na zapadu to zove holistički pristup, koliko god onako to holistički izvučalo. Ovaj, tako to zovu i to je sveobuhvatan pristup čoveku, homo sapiensu. E sad, dobro, tebe prati, čini mi se, zapravo gotovo 150.000 ljudi na Instagramu. Tako je, malo si zaokružimo. Petrala, 140. 140, ali da zaokružimo. Imam se utisak da te ljudi vole. I zašto je možda danas, pogotovo ljudima na društvenim mrežama, čini mi se da stalno je bitna ta potvrda koju imaju i preko lajka i preko klika i preko tih followera, pa bi volila da čujem možda tvoje mišljenje. Da li je tebi stalo kada znaš da te ljudi eto, prate, slušaju, podržavaju, komentarišu i lajkuju? Pa normalno je ovaj, za svakog čovjeka ko kaže da mu nije stalo, on laže. Mi smo svi jako predvidljivog ponašanja, ljudska vrsta. Mnogo smo predvidljivi. I ovaj, zbog toga moram da kažem, znači, taj like se pretvorio u nešto što se u neurologiji kaže dopamin. To je neurotransmiter koji ovaj, mozak proizvodi, koji nam govori da nešto radimo dobro, da idemo napred. On je motivator, on osvaja, on želi nešto još. To je dopamin. Tako da ovaj, prirodno je nama tamo kad bace neki aplauz, a mi smo sportista, prirodno je da mi imamo taj osjećaj pobede. I tako smo mi napravljeni. Nije to ništa pogrešno. Sad, kad se govori o tome, to sad ispada, pogledaj ga, ono, živi od lajkova i tako dalje. To svako bi tako, u smislu biološki, kako smo napravili. E sad, da li me vole, imam osjećaj, sve više da. Ono što ja uvijek kažem, mene što idem dalje od mesta gde ja živim, to dobijam više ljubavi. I to je normalno. I to je za očekivati. Mesto gde živiš, znaju te svi. 20-30 godina i mnogim ljudima smetaš zbog nekog uspeha ili zbog neke pažnje i tako dalje. Ali što idem dalje, ja volim moju vrstu popularnosti i jedino takvu vrstu popularnosti i volim. A to je kad mi čovjek priđe i kad kaže, slušaj, nešto sam čuo tamo, promenio sam nešto u životu i život mi se promenio za centimetar, milimetar. Ili sam nekom drugom, ili sam video neki profil kod tebe. Hvala ti. I ja kažem, ja sam odrastao u vreme kad mi nismo imali društvene mreže, YouTube, mentore i tako dalje. Ja bih baš voleo da sam imao nekog kao ja, ko mi je kao neki stariji brat, ko mi kaže, slušaj, u životu imaš dva izbora. Kada imaš dva izbora, odluči se za pravi, kako ćeš to znati, pa ti dam savjet. Pa ti dam savjet da najvažnije na svetu da ne očekuješ od drugih ljudi ono što bi ti za njih uradio. I, mislim, ja te sve stvari da sam slušao, da sam bio mlad, mnogo bih nekako, ne kažem da bi promenio život, nego bi mi lakše sve palo. I nekako, možda bi drugačiji postao danas. E li imaš utisak nekako, sad ne znam da li grešim, ali evo okruženi smo i tim life coachevima, influencerima i sve jedne ličnosti stalno pričamo kako to treba da se živi, kako to treba da budemo srećni, šta treba da urodimo da bi nam bilo bolje. A sa druge strane, realnost je takva da nikad više nismo imali mladih ljudi koji su nesnađeni u ovom svetu, koji se stalno loše osjećaju, koji ne znaju kako dalje, kako da urade nešto sa sobom, a mi imamo nekako, evo, čim otvoriš Instagram ili ti iskočiš ili bilo ko drugi ko savjetuje nešto. Pa to znači, to je ono, društvene mreže su oslabile kolektivnu svest. Kad smo nekad bili 70-ih, 80-ih u kolektivnoj svesti, Matrixu, kako god, tad su nas programirali da budemo srednje sretni, da budemo srednje ambiciozni, da budemo srednje zadovoljni i svi smo bili srednja klasa. Je li tako? I to je okej, to funkcioniše. Sada, sa društvenim mrežama, mi gledamo mogućnosti. I sa medijima generalno. I s medijima generalno.
Ali okay, opet su mediji kontrolisani vamo. Ti možeš na društvenim mrežama da zapratiš nekog Japanca, milionera i da vidiš na storiju njegov privatni život. Razumeš? To s medijama baš i ne možeš. Imaš previše mogućnosti. Sa previše mogućnosti ti imaš previše komparativnog sistema. Sa previše komparativnog sistema ti vidiš da ti nisi tu gde bih hteo. I šta onda? I onda je depresija. I onda su životni savjeti. I onda je kako ću ja. I onda je šta ću sutra. Onda je nisam srećan. Onda je vidi, ne ide mi baš nešto u životu. Onda je kako si, kako moram, kako drugi kažu. Onda je, slušaj, prestajem da sanjam. Ajde malo realan da sam. Moram da imam platu, da nađem neki posao stabilno. Neću da rizikujem. Možda ga izgubim. Znaš, i to, ta realna priča nas ubi. I ljudima treba, to ti ista priča kao sa gojaznošću. Imamo paradoks gojaznošti. Kako? Pa sve više trenera, ali tako? Sve više ljudi koji pričaju o tome, sve više edukatora, sve više nauke o ishrani i tako dalje. Imamo sve više gojaznih ljudi. Isti slučaj. Zašto? Zato što se svet oko nas menja. Mi možemo koliko god hoćemo da edukujemo. Kad se proces, tehnologija, proizvodnje hrane menja, znači naši izbori 90% ili 98% kad uđemo u prodavnicu je sve loš izbor za naš organizam. Isto je tako u životu. Mi smo izgubili ono da svi idemo u jednom pravcu. Ja kad sam odrastao, mi smo svi gledali iste serije, svi smo slušali istu muziku, svi smo se slično oblačili. Svi smo imali slične snove, neki sportista, neki tamo. Sada ti imaš milijardu izbora i svi su drugačiji. Ovo vreme pravi ili genijalce, Nikola Tesla, Elon Musk i tako dalje, ili pravi ultra nezadovoljni ljudi, ultra depresivni. Znaš šta je interesantno? Što, ja kad sam spremila ovaj intervju, nisam neke informacije našla o tebi, lično o tebi. Uvek pričaš uopšteno zapravo o određenoj temi, ali nikada o sebi. Pa, mi to zapravo o tebi ne znamo. Zato ti ne voliš što se ne radi o meni. A ti ne voliš da pričaš o sebi ili? Ne. Ja pričam šta god me pitaš. Ja sam taj lik, ja ne znam drugačije. Ja sam lik, znači da me pitaš šta god, ja ću da ti odgovorim. Samo mi treba pitanje. Evo, možda pitanje. Da. Ali ono što hoću spre pitanje da ti kažem, da uopšte se ne radi o meni. Uopšte se ne radi o meni. Ja sam se namestio. Ja sam ništa ne naplaćujem, besplatna mi je društvena mreža, imate tamo highlighte, sačuvano sve, besplatni savjeti, imate treninge, imate ishranu, imate suplementaciju, imate mindset, sve. Znači, može dva fakulteta da se završi od informacije. Uopšte se ne radi o meni, nego se radi, moj glavni cilj je da drugi ljudi vide da mogu da imaju zajednicu i da unutar te zajednice prvo promene to, njih, u smislu da im poprave s jednom rečenicom dan. A onda kad im poprave dan, onda vide da ta zajednica može i da popravi nekom život. I moj cilj sa humanitarnim akcijama kojima ja radim, sa humanitarnim predavanjima i tako dalje, ja uvek kažem, nije uopšte reč o toj osobi, o tom detetu, o Luki, o Bojani, za koju ja radim akciju. Uopšte nije o tome. To je druga priča. Prva priča je da vi vidite da ove društvene mreže mogu da se iskoriste i za nešto ovako i da to vi uradite koliko god da vam je. Da imate dva čoveka kao zajednicu ili da imate 200. I mnogo ljudi je počelo iz moje zajednice da radi humanitarno. I to je moj uspeh, domino efekt. Ne šta ću ja da uradim, nego šta će da urade ljudi na kojima sam ja uticao. I to mi je sjajno. I zbog toga kažem, uopšte se ne radi o meni. Radi se o onome što će da ostane posle mene. Ja se vodim time da svako treba da ima samo jednu brigu u životu. Ako im treba da ima brigu, treba da bude briga. Ja sam se rodio 1988. kad je svet bio ovakav. Kad ja umrem za x broj godina, hoću i za mene da svet bude bolji zato što sam ja živeo tu. Ne mora svet, nek bude ulica moja bolje, nek bude kući bolje, nek bude bilo šta što sam ja dotakao bolje kad ja umrem nego kad sam se rodio. Samo to, ništa. I svi tako da se nameste u to da je to briga
Mislim da bi svet bio bolje mesto i da više treba o tome da se priča. Znaš, mnogo smo upali u neke misli koje nemaju ni dubinu, ni čirinu, nego imaju samo kako da se zabavimo i kako da preživimo. Uh-huh. To su dve glavne stvari. Ja bih se samo vratila na trenutak kada si rekao da to nije zapravo, ne radi se tu o tebi. A, ja bih voljela da se ovde radi o tebi, s obzirom da ovo jeste tvoja realna priča. Kako si zapravo se počeo? Rekao si da si bio trener, ti si iz Novog Sada. Kako je tebi zapravo izgledao život, ajde da kažemo, pre nekih 10 godina? Vrlo stresno. Vrlo stresno i neprisutno. U kom smislu? Pa ono, kad kaže učiteljica Milović, ja se ne javljam. Stvarno? Pa nisam tu. Pa ja sam bio personalni trener pre 10 godina. I imao sam od 8 ujutru prvi trening, poslednji trening bio 9 uveče, imao sam 2-3 sata pauze, 2 sata recimo pauze između 2 i 4 za ručak. I kad si personalni trener, ti usmeravaš drugima svoju energiju. Ne razmišljaš kako si, šta ćeš da radiš sutra, kako ćeš na odmor i tako dalje. Ne razmišljaš. Razmišljaš kako ćeš da održiš sledeći trening, kako ćeš za vikend da odeš u kafanu sa drugovima koje nisi video. I to je to. Znači, ili si u budućnosti ili si u prošlosti. Tu nisi sigurno. I u prošlosti ideš po neke lepe emocije. Joj, kako nam je bilo dobro pre 3 godine na moru. Joj, pre 2 nedelje, što je onaj bio izlazak i tako dalje. A u budućnosti ideš u planiranje i u rešavanje problema. Kako će da izgleda sledeći trening? Kako ću platim računa sledeći mesec? Gde ću sledeće nedelje da izađem? I tako dalje. I ti prođe ti... To su oni ljudi koji im kažu jako mi brzo vreme prolazi. Trepneš i prošlo je 5 godina. E, to znajte da niste tu. Da niste... Ja sam prvi put saznao, to je jedna zanimljiva priča, da sam tu, imao sam između teretane i mesta gde idem da jedem, sam imao jedno prelepo dvorište. Prolazio sam tim dvorištem 4 godine zaredom i posle 4 godine sam prvi put stao i rekao, čovječi, kako je ovo lepo dvorište. Prvi put sam primetio to. Ja sam toliko bio u... mislim, budućnost, prošlost, ja sam samo prolazio tuda kao duh koji uopšte nije tu. Ili je na mestu gde jede, ili je na mestu gde drži trening. Dvorište je bilo tih nekih 200 metara mog onako osvješćenja, totalno. Čovječe, 4 godine, ja nisam primetio šta se ovde dešava. Prolazim svaki dan. I čekaj, kako si odlučio da osvestiš onda? Samo mi se osvestilo. Ja uvek kažem, to je malo onako dramatično i filozofski, ali to je broj dan jedan od kad sam živ. Dan jedan mog života je to dvorište i gde sam stao i 5 minuta sam bez reči gledao i prvo imao sam 2 emocije. Divio sam se koliko je lepe su sve stvari oko mene što se odigravaju. Bilo neka jesen, deca se igraju, ovi ovde igraju basket, ovi ovde, ne znam, sa kerovima šetaju, ovi ovde prolaze, ljube se neki par. Mislim, evo, imam celu sliku u glavi. A druga emocija mi je bila, čoveče, gde su mi prošle 4 godine? 4 godine su mi prošle. Nisam video da sam ovde. Kako, znaš, gde sam ja pošao, znaš, kud si pošao, čovječe? Tako da, to mi je bilo dan jedan i onda sam rekao, imam problem sa tim, ajde da osvestim šta je. I onda, Eckhart Tolle, život u trenutku, sadašnjost, moć sadašnjosti i tako dalje. I onda je krenuo taj neki rad na sebi. Gde sam ja onda video da, ono, čovječe, da uđeš u trenutak, samo treba da promrdaš prstićima na nogama i da usmeriš energiju na sebe, na bilo koji deo tvog tela i tu si. Ne možeš da misliš o budućnosti i da razmišljaš o kaži prst. To je nemoguće. Jako jednostavne tehnike. Jako jednostavne. I onda sam se mnogo više ubacivao i onda mi je to onda postalo onako neki dobar trening, kao i svog u životu, i onda sam to uvežbao jako dobro. I otkad sam uvežbao, subjektivno mi je zadnjih, recimo, 3-4 godine kao 15 godina da živim. Nenormalno mi sporo prolazi vreme. Meni sad, kad kažeš nova godina, 2022. na 2023. ja kažem, čovječ, to je bilo pre 3 godine. Ne, a puno mi se stvari dešava. Znaš, ono kad kažu puno ti stvari dešava, znači brzo ti prolazi vreme. Ne, znači, kao 2 života da živim već od te, od tog prvog dana gde sam ja vidio to dvorište. Zapravo, hoćeš da kažeš da od tada si krenuo da stvaraš ovog Nemanju koji je danas? Pa da, od tada. Uvek se krene da se stvara neko novi iz neke muke.
iz neke depresije. Znači, ti si prošao onda kroz muku i depresiju? Pa kao i što smo svi. Svi smo prolazili kroz muke i depresije i to je jako zanimljiv put, jer ti kad si onako duboko depresivan, ono što je najbolja stvar u tome je što ti se oguli ego. Nemaš više ego. I onda kad nemaš ego, onda je to dobro. Onda možeš da odlučuješ da probaš neke nove stvari, da prihvatiš sebe kakav jesi i tako dalje. Tako da iz tog puta imaš neku prečicu, a to je droga, alkohol, bežanje. A imaš i ono kao neku trunku spasa da se uvatiš za nešto, za neki lični razvoj. Ajde da vidimo šta je to. Šta je taj mindset, lični razvoj? Ono kad ti kažu da radiš na sebi, šta je to? Tony Robbins, probudi diva u sebi. Kakvog diva u sebi ja imam? Pa onda se zainteresuješ. Pa onda Tony Robbins, pa Bob Proctor, pa ovaj, pa onaj. Pa vidiš, čoveče, da to i tekako ima smisla. I da taj mindset su ti rečenice koje te programiraju podsvest. Kad imaš drugačije programirano podsvest, ti drugačije reaguješ na životne situacije. Kad drugačije reaguješ na životne situacije, e to si onda drugačiji ti. Džabe ti sve knjige što si pročitao. Dok ti ne reaguješ drugačije na situaciju koja ti je šablonski bila da se povlačiš pred nekim, a sad si mu se suprostavio. E tad si drugačiji. Tad ide novo ja. Ne ide novo ja kad pročitaš knjigu. Ja onda sam počeo da vidim druge ljude. I onda sam razvio empatiju. I onda sam razvio sa empatijom razumevanje. I onda sam vidio da ne razmišljaju svi kao ja. I da nisam ja bitan uopšte. Da tu ima mnogo nečega što je dosta bitnije. I da sam, znaš, vrlo jedan važan deo sa u moru, ali da je more veliko i da to ko sam ja, da to mogu samo da pretvorim u nešto dobro ili tako da životarim. A vidio sam da me nešto ne radi to životarenje previše. Pa sam odlučio, pa sam vidio da mogu, da nešto promenim. I kad sam to prvi put osetio i kad su počele dosta tih nekih poruka koje su me baš iznenadile. Ne znam, javi mi se žena koja je psihoterapeut iz Makedonije, koja je imala neku životnu situaciju, koja je upela u depresiju i tako dalje. Popravio si mi život tvojim savjetima. Pazi, ja ne dajem savjete ni za depresiju, ni za ništa. Ali ta žena odlučila da sam joj ja popravio kvalitet života. Da li jesam, da li nisam, ne znam. Ali sam dobio tu poruku. I meni je to čudno jako. Zato što je moj profil fitness profil. I tako su počeli dosta ljudi da mi pričaju, pogotovo mladi. I to je kulminirala situacija. Pre jedno dva meseca sam držao otvoreni panel na mom matičnom fakultetu, Fakultet sporta i fizičko vaspitanje, Novi Sad, gde je došao mlad momak jedan, vidio sam ga na par humanitarnih predavanja, gde me je pitao pred svima jedno pitanje na koje moram da odgovorim. Pita me čovjek pred 100 ljudi pitanje, izgubio sam majku pre dve nedelje, da li imaš savjet? Šta treba ja da radim, kako mi je bilo lakše. I šta si ti rekao? Pa mene to dosta onako pogodilo. Rekao sam mu da svako ko mu kaže da ne treba da tuguje, da ne treba da plače, da bude muškarac. Znaš, na Balkanu smo svi muškarci i tako dalje. Da on ne zna šta priča. Nego da treba da bude emotivan, da treba da pusti emocije svoje. Međutim, sve dok može da se vrati. U jednom trenutku ti kad puštaš više, ne možeš da se vratiš, jer to treba da osjetiš. Znači, sve dok se vratiš, sve je okej. I da nije usamljen u tome. Da smo svi izgubili roditelje. Da smo svi izgubili nekoga jako, jako važnog. I da je bolja situacija da mi izgubimo roditelje nego oni nas. Da je to mnogo bolja situacija. Da pita svog oca koji ima da li bolje da... Otac bi mu uvijek rekao bolje prvo ja. I šta ti on rekao? Pa te tri stvari sam mu rekao. A šta ti on rekao? Pa rekao mi je da nije očekivao ovo i izgrlili smo se najstrašnije i rekao je da će da proba to i da pusti emocije i da ono baš je bio vezan za majku i zahvalio mi se, mislim šta da kaže. I onda mi je napisao, onda se desila najlepša stvar na svetu. I to je ono. I onda sam ja odlučio da, vidio sam kako on odreaguje i kako su ostali odreagovali i onda sam to odlučio da stavim na društvene mreže. Naravno, nisam ga ni pokazao, nisam ga tagovao, ništa.
nego sam rekao, ono, pusti emocije, vrati se, svi smo izgubili nekoga, nemoj da si usamljen u tome i bolje je opcija da mi izgubimo roditelj nego oni nas. I onda on, pošto je taj viralan video, naravno, bio, emotivan je i dosta ljudi se saosjeća s tim, onda on meni napisao najdivniju poruku na svetu, a to je, upravo sam, hvala ti što si postavio ovaj video, upravo sam shvatio da je moja majka toliko moćna žena da ona i posle smrti preko tebe menja ovaj svet. I onda sam, ono, čoveče, ono, stvarno jeste tako. Zato što mi je na taj video toliko ljudi napisali koji su izgubili nekoga, da je to najveća istina i da jeste tako i da su se saosjećali s tim videom, da su ga osjetili i da jako je drago što sam to stavio. Tako da, ja sam se razmišljao da li da stavim ili ne, uopšte nije u mom, niti radi za mene, što se kaže, nemam ništa od toga. Ja sam, opet kažem, fitness lik. Međutim, odlučio sam stavim to i onda sam vidio koliko je to prava odluka i koliko je to njemu pomaže. I jeste tako. Nije samo da mu pomaže kao da on misli, nego stvarno preko njegova majka je toliko moćna da koristi mene kao kanal, da promeni drugim ljudima, da je malo popravi dan, što je neverovatno. I ne drugim ljudima, ne znam, video je videlo oko 400.000 ljudi. Znaš, tako da, eto tako neke stvari. Sad te slušam, vrlo emotivno pričaš o... Jesi ponosan na sebe? Pa na većinu stvari jesam. Ja sam shvatio da mi nije slučajno dato to. I da ja s tim treba nešto napravim. Znaš. I ponosan sam što dajem određeni deo moje energije da napravim to nešto. A nisam ponosan što ne dajem svu svoju energiju da napravim to nešto jer je dosta teško. I za te društvene mreže i za to treba imati jako debelu kožu. I zbog ovih ljudi koji, znaš, ti sapliću noge i zbog odgovornosti ogromne i zato što te svi sad guraju u nekog life coacha, gurua i nešto sad očekuju od tebe. I ono, tako da je ne neke stvari jesam ponosan, na neke nisam. Na ovu jesam. I uopšte, i opet kažem, ponosan sam zašto ne radi o meni. A šta ti je sa cilj? Eto, kažeš da imaš... Pa cilj mi je da, ja hoću u stvari da napišem knjigu. Moram pozdraviti mog prijatelja Srđane Zirovića koji je napisao sjajnu knjigu Iza kiše, koja će pomoći mnogima. I sjajna knjiga, sjajna knjiga. I ja sam bio na promociji knjige i onda sam video u stvari da je moja uloga... ja sam izgubio mog životnog mentora, to je bio moj brat od tetke, više nego rođeni brat mi je bio. Baš smo bili nevjerojatna konekcija. On je poginuo u saobraćajnoj nesreći kad sam imao 17 godina. I ja sam nekako ceo život sam upijao kroz njega. On me učio kako muvam devojke, kako da plešem, koju muziku da slušam, kako da se oblačim, koje filmove gledam, kako se ponašam u društvu. Sve sam gledao njega, živao sam kroz njega, 5 godina je stariji od mene. I kad sam izgubio njega, onda sam nekako ostao sam. Imam ja i roditelje i društvo i tako dalje, ali on bio onako jedini mentor, da kažem. I moja knjiga bi trebalo da izgleda da se ja obraćam sebi sa 17 godina, duplo manje godina nego što sad imam. I da sa nekim savjetima, sad sam imao sam podcast koji još nije izašao, 20 pravila, 20 mojih pravila za život. I svako pravilo je scena iz nekog filma. To je jako zanimljivo, znaš. I onda imam dosta preporuka za filmove i tako dalje. Po naših filmova ili? Ima i naših, ima i stranih svakakvih. I ja mislim da sam ja pročitao, kad sam izgubio mog brata, tu knjigu, a možda bi čak i pročitao. Ja sa 17 godina bi sebi bio cool lik, još lik neki koji je mlad, koji je bio sportista, koji je sad nešto pomaže i vamo tamo. Mislim da bi prihvatio da čitam tako neku knjigu sa 17 godina i kad bi pročitao tih 20 pravila, imao bi mnogo, mnogo, mnogo lakši put do ovih 34 godina.
Gde zapravo najviše grešimo? Uveče, pred spavanje. Najviše grešimo to što je nekada čovek išao pri zalasku sunca u krevet, što je nama prirodno. Ustajanje sa izlaskom sunca, leganje sa zalaskom sunca. Međutim, to nije sada realno. Uh-huh. Ovo je realna priča, ili tako? Tako je. Oni, to nije realno i ne mogu to da kažem ljudima. Naravno, to ni ja ne slušam. Ali ono što treba da znaju je da naš mozak od tog čoveka koji je ustajao sa izlaskom i ovog što je legao sa zalaskom se skoro uopšte nije promenio. Ali skoro uopšte. I onda kad mi posle 10 uveče gledamo evo, ovako neonska jaka svetla, pogotovo gore, pošto nama senzori iz očne duplje se nalaze na donjoj ovde očnoj duplji, pošto gledamo sunce. I onda kada ima jako neonsko svetlo, kao recimo kad skidaš šminku pred spavanje, ili tako, to jako neonsko svetlo ti kaže, e, pa ne treba mi ovaj melatonin za san. Ajde da ga supresujemo. Ne proizvodiš više toliko melatonina. A melatonin te uvodi, imaš kvalitetniji san. Melatonin je jako bitan hormon. Prvo koji te uvodi u san, drugo koji je jako podmlađujete. I treće, biologija ga je tako namestila da ga imamo 2% u 60. godini kao kad smo ga imali na rođenju. On biološki opada. Zbog toga stari ljudi se ranije bude, ne mogu da spava, imaju problem ogromno zbog melatonina. To je broj jedan stvar. A broj dva stvar, zašto smo depresivni i anksiozni? Od 10 uveče do 4 ujutru, kad gledamo u veštačka svetla, mi aktiviramo jedan deo mozga koga zovu the disappointment gland. Znači, žlezda za razočarenje. Uh-huh. I on kad se aktivira, on supresuje nivo dopamina. Što znači da ćemo sledeći put biti skloni depresiji i anksioznosti. Znači, mislim, i te mi stvari kada znamo, onda kažemo ovako, posle 10 uveče nema jakih neonskih svetla. Šta mozak kaže da mu odgovara? Crvena svetla, svetla sveća i svetla koje su dole, znači ispod, na podu. I onda šta ja prevedem narodu? Pa ne mogu da im kažem ne gledajte u telefone, laptope, TV i tako. Mogu da im kažem dimujete svetlo. Uh-huh. Skroz. Stavite ih na pod. Palite žuta, blaga svetla. Gasite bela, neonska, jaka svetla. I onda mogu da im dam takve savete i onda popraviš im san, popravio si im život. Raspoloženje, da ne pričamo o zdravlju, da ne pričamo o dugovečnosti, da ne pričamo o energiji sledeći dan i da ne pričamo i o nekim stvarima i kao što su mršavljanje i performanse. San je povezan, nije slučajno da mi jednu trećinu života provedemo spavajući. To nije slučajno. Mi imamo cele sisteme, glimfatički sistem koji nam čisti ćelije amiloid bete, mozga koje, ako se nakupe, vrlo verovatno ćemo imati Alzheimer ili barem demenciju. Znači, to se sve u snu dešava. Takođe, obnavlja se tkivo, pravi proteinska sinteza, pravi se kolagen. Svašta se dešava u toku sna. Tako da popraviš san čoveku, produžio si mu život. Uvedeš mu fizičku aktivnost, trening, koja je lepo programirana za njega, produžio si mu život, popravio si mu kvalitet života. Uvedeš mu ishranu, naučiš ga da bira namirnice, naučiš ga o nekim principima, produžio si mu život, popravio si mu kvalitet života. Uvedeš mu jutarnje navike, uvedeš mu večernje navike, produžio si mu život i popravio si mu kvalitet života. Čime se ja bavim? Produžujem ljudima život i popravljam kvalitet života. Uh-huh. Da li ja to znam da radim? Ne, nemam statistiku i nikad neću znati. Da li ja osjećam neku ličnu satisfakciju? Apsolutno da. I jako sam ponosan. Znači, nekako enciklopedija jedna. Imam takav utisak i dosta toga može da se nauči tebe, kao što sam rekla na samom početku. A se ti pridržavaš svega ovoga što lično tvoj život... Fore u balansu. Uh-huh. Fore u balansu meni znači Pareto princip. Pareto princip, to je bio jedan autor jedne knjige jako zanimljive, a to je Italijan koji je dokazao da ceo svet funkcioniše po principu 80-20. Uh-huh. Ceo svet, sve statistike na svetu. 80% ljudi prave 20% profita svake kompanije na svetu. Provereno u milijardu primjera, svugde je tako. Moja fora je u balansu, nije balans 50-50, što dosta ljudi često zloupotrebljavaju. To uvek kad znamo za sebe 50-50. Tako je. I moja fora je u balansu je Pareto princip 80-20. I ja uvek kažem, 6 dana Novak Đoković, 1 dan Tomas Raković.
Za kraj uvijek pričam o emocijama i sam je vrlo interesantno da pričam s tobom o ovome zato što sam pogledala par nekih svojih gostovanja kod mojih kolega, slobodno tako mogu da kažem, i primetila sam ispod komentare da mnoge žene se slažu sa tobom. To mi je neverovatno. Dakle, da li to znači da ti jako dobro poznaješ žene? Pored svega ovoga što si sad ispričao i nekako smo se uverili da znaš dosta toga i o mindsetu, o zdravoj ishrani, životu i tako dalje. Pa znaš šta, ja baš sam, pročitao sam komentare. Dobro. I onda sam, ja sam čovjek koji promišlja i koji razmišlja. To se nekad zove filozof. Ja onda sam razmišljao kako to čovječe, sad nikad nije bilo situacija da muško neko priča, muško-ženska, da se žene sve slažu. To je interesantno, zato sam pitala ovo. To je jako interesantno. I onda sam stao i rekao sebi ovako, pa čovječe, od 8. do 21. godine si bio sportista i bavio se sportom, usko fokusirao na sport. Dobro. Od 18. do 34. si u fitnessu, ishrana, trening, usko fokusiran i znaš puno toga. Puno je godina prošlo. Ženama se ti baviš, druže moje, od osnovne škole. Više i od sporta i od fitnessa. Znači, dobro ih poznaješ, to hoćeš da mi kažeš? Mnogo, samo sam se dugo bavio. Aha. Bavio u smišlju, bilo mi jako interesantno to da vidim kompleksnost i drugačije razmišljanje ženskog mozga i meni je to enigma koju ja moram da donekle razumem. Ja uvijek kažem i onim videima, nikad mi nećemo razumeti žene i kompleksnost i ženski mozak i tako dalje. I nije priroda ni namestila da mi to razumemo. Međutim, česta je greška da muškarci iz te rečenice odmah odustanu i kažu, vidi, to je to. Ne mogu ja sad da se... Ne mogu ja to, ja ću biti svoj. Međutim, i ja sam takav, to sam izjavio da je najgora rečenica na svijetu. Međutim, ti kada... Ja sam imao sestru. Imam sestru, mlađu. S majkom sam u dobrim odnosima, pričamo. Tu imam dve žene u mom životu koje su mi uvijek tu. I sa bakom. Baka mi je treća žena i baka mi je moja duša. I onda sam, i naravno drugarice i tako dalje, i onda sam video da one imaju veliki problem, da one razumeju muškarce. I onda kad sam, to je prva faza moja. Kad sam krenuo, kako ne razumete, mislim, ajde pitajte me, šta vam nije jasno? I onda me oni pitaju pitanje, ja odgovorim, a u mom čudu koliko je to jednostavno. I koliko je ono, mene nas žene precenjuju. Mi smo izuzetno jednostavni. Ti si jednom rekao da žena uđe u muški mozak na jedan dan... Da bi umrla od smeha. Da bi umrla od smeha, da. Da bi umrla od smeha. Zbog čega? Pa zato što ne bi mogla da veruje koliko smo mi jednostavni. A šta znači? U svaki put čujem muškarci su jednostavni. Šta znači da su muškarci jednostavni? To znači da mi muškarci, znači, ne razmišljamo ni 1% o stvarima koje ćemo mi da uradimo kao žene. Ili u stvarima koje se još nisu desile. Mi mnogo, mnogo više se oslanjamo, kako god to hoćeš da nazoveš, instinkt na osjećaj. Eto, osjećaj neka nazovem. Na energiju. Na energiju. Znaš, mislim, mi imamo neki podsvesni mehanizam koji je ono algoritam koji radi za nas. Mi ju nikad to ne stavljamo u sad, da ja sad razmišljam. To je ono, muškarac nema ono što žena ima da napravi hollywoodski film od 4 dela, od neke situacije koja se još nije desila. To mi nemamo. Kao funkciju. Dobro. Razumeš? Nego mi kada naiđemo na to nešto u filmu, prvu scenu, mi ćemo po osjećaju da idemo levo ili desno. Kako nam biologija nalaže. E sad, mnogo često nam neke društvene norme staju na put naše biologije i onda mi kažemo, dobro, okej, ajde, nećemo tako, ali biologija mi je tamo ide. Mislim, meni je vrlo jasno gde treba da idem. Sad, to možda nekad nije dobro, nekad jest. I onda tu mogu malo da manevrišem. Razumeš? Razumem je tebe što pričaš, ali nekako razmišljam sada da u praksi je često drugačije. Evo, sad ti kao pričaš to da su muškarci jednostavni, da su žene verovatno malo kompleksnije, ali uvek dođemo na isto. A to je da današnje generacije, ako pričamo o mlađim ljudima, svi kažu ja ne mogu da nađem nikog normalnog. Tu sam da postavlja pitanje što je normalno. I ono što ja imam utisak kada pričamo o našem društvu i o mom ličnom društvu, svi govore kako je imao velike standarde, to kao ego trip, ja moram da imam takvu i takvu ženu ili takvu i takvog muškarca, a onda na kraju dođemo do toga da sve ostane na nekom gledanju, da smo pasivni i da niko ništa ne preduzima, a svi očekuju nešto veliko. Zato što imamo višak ega, manjak komunikacije i manjak razumevanja i manjak vremena i uložene energije u neku osobu. Zbog čega? Sve sam ti odgovorio. Zbog čega? Zbog čega se ne trudimo više oko ljudi? Zato što imam previše izbora.
Uh-huh. Ja, evo, pogledaj samo dve generacije iz moje baka, što uh-huh. spominješ, i moj deda. Oni su u životu upoznali 100 osoba suprotnog pola. Od tih 100 osoba, moja baka je izabrala mog dedu, a moj deda je izabrao nju. Dobro. A mi sada imamo na dnevnom nivou 1000 novih osoba s kojima smo mi u nekoj vrsti interakcije. I mi zbog toga, naš mozak kaže, imaš izbor, a jednom biraš. A rulet se vrti konstantno. Aj sad da sačekam da mi dođe bolji izbor. Da se još jednom ja zavrtim ovaj rulet. I to je problem. I nama je mnogo sada lakše da mi da krenemo nešto novo nego da popravljamo ovo staro ili da se udubimo i tako dalje. Onda imamo problem što smo toliko postali nesigurni u sebe da mi to podsvesno ili svesno razumemo da taj neko ko nas onda odbije ili ko nam ne bude to što smo mi očekivali, da će nas to opet povrediti i unazaditi sa emocijama. I onda mi idemo na neku siguricu, ajde sačekam, ajde mi se nešto dalje svidi, ajde nešto bolje je za mene i tako dalje. I vrtimo se u tom ego tripu. Ali mi stalno mislimo da postoji nešto bolje, ali tako? A zapravo možda ne postoji. Pa vidi. Tako, kako muškarac, evo, kako ti možeš da znaš da je neka devojka za tebe? Osjećam to. Muškarci imaju, si čula ti rečenicu, evo sad, imaš puno, šta se, ja slušam te rečenice koje se ponavljaju. Dobro. To su te šablonske rečenice. Ima jako, to su narodne umotvorine, recimo, mm-hmm. rečenice koje su Dobro. ponavljaju su postale narodne umotvorine. Dobro. Šta muškarci kažu kad su zadovoljni u braku? Koju ćete rečenicu reći, kako ste se vi upoznali, kako ste znao da, to jest, kako ste odabrao nju? Muškarac će reći uvijek istu rečenicu. Kad sam je video prvi put, je li tako? Ja sam znao da je to ta. Tako je. Znaš kako će završiti ta rečenica. Dobro. E, to ti govori o muškom promišljanju o stvarima. Ali evo kako ti, pored silnih tih izbora o kojima pričaš... Mislim... Ja tačno znam šta me čeka. Ja tačno znam šta će mene... Ja sam, znaš kako, kad imaš 34 godine i kad si sam, ono što je jako dobra stvar je, ti, barem ja, do neke 30. godine sam naučio šta ne želim. Uh-huh. A onda od 30 do 34 godine sam učio šta želim. Uh-huh. I sad mi je ta slika vrlo jasna, kristalno jasna. Uh-huh. Ne samo slika, i tu ljudi greše. Oni imaju sliku. Meni je kristalno jasan osjećaj. Uh-huh. To je onda ono level 2. I mnogo ljudi greše što oni traže i jure slike umjesto da zamišljaju i da traže osjećaj. Znači, ja znam kako moja devojka treba da izgleda. Ali znam kakav osjećaj ja treba da imam kad me ona grli. Dobro, znači, mnogi bi rekli da je ona to kako se desi. Znači, sudbina, sreća, šta? Pa znaš šta, ne postoji neko pravilo. Znaš da ja u mom okruženju često su devojke imaju projekat. Ja ću sad njega da osvojim, on će biti moj. Pa ja mislim da je mnogo jednostavnije. Ali nekako to nije realno. Evo ja sa uglom muškarca. Koliko to, znači, meni jednostavno. Evo, ako se ne složiš, reci mi slobodno. Znači, prvo postoji neka seksualna privlačnost, je li tako? Dobro. Tako nam je biologija nametnula. Treba decu praviti. Dobro. Decu pravim kroz seks. Znači, seksualna privlačnost, to je broj jedan, da se ne lažemo. Kad ima to, druga stvar je komunikacija. Da li mi možemo se dogovorimo za nešto ili ne možemo se dogovoriti? To će nam puno određivati dalje. Ako ima te dve stvari, treća stvar je da ćemo mi da radimo na tome što imamo ili ćemo da pustimo da se život dešava. Uh-huh. 1, 2, 3, kraj priče. Zvuči jednostavno. Ali jeste. Jeste, dobro. Je li tako? Mislim, a mnogi nisu, ne, ali mnogi nisu spremni na taj dogovor, na tu poslednju stavku. Vidi, mnogi su spremni na ovo broj jedan da prepoznije. Uh-huh. Seksualna privlačnost. I tu se uglavnom stane sve. Tako je. Komunikacija, da li neko ima? Ne razumem ja žene, nemoj ti meni. Odmah smo se udaljili. Treća stvar, da ćemo radimo na tome ili ćemo ja svoj život, ti svoj život i čekam, imam uvek 10% ja otvoreno da meni neko drugi priđe, da neko ko je bolji. Uh-huh. Isto tako i muškarac s druge strane. Je li tako? Znači, mi ne radimo na ovom što mi imamo. Mi treba da imamo svako svoj život. Ali ovo što mi imamo, to je naš mikrokosmos. Mi smo se odlučili jedan za drugog. To je najveća odluka životna. Najveća, najozbiljnija odluka je odluka s kime ćeš da provedeš ostatak života. Sad bi te pitala, ne znam da li je to pitanje za tebe. Zašto pametne devojke i devojke koje sad kao trude da, ne znam, imaju karijeru, da budu uspešni i tako dalje, uglavnom su, kako muškarci kažu, a ti si teška. Zato što... I onda se odlučuju uglavnom za nešto što je mnogo lakše. Zato što uđu u mušku energiju. Aha. I to se njima ne dopada? Ne. Dopada se njima muška energija, nego dopada im se disbalans.
ne dobada im se disbalans između muške i ženske energije. Svi smo yin i yang. I ja imam žensku i mušku energiju. Ja balansiram to. Predominantno mušku energiju koja mi prati moj pol, je li tako? Ti imaš isto tako. Međutim, žena, kada je preduzetnica, ona aktivira svoju mušku energiju jer je treba taj probojnost, treba je s muškarcima to, treba brze odluke donositi i tako dalje. I ona često ostane u toj energiji. I kad ostaneš u toj energiji, tako je, kad ostaneš u toj energiji, muškarac sa muškom energijom to prepoznaje i to ga ne privlači. Ne treba njemu partner s kojim će se takmičiti ceo život, nego mu treba partner s kojim se neće takmičiti ceo život, nego će se podržavati ceo život. Znaš, mislim, vrlo jednostavno sve. Dobro. Svašta bi te još pitala, ali ajde kao nekako vidim koliko je sati. Za kraj uvek pitam goste, šta bi pitao sebe, evo, pomenuo si to u jednom trenutku u emisiji, šta bi rekao i pitao sebe da sretneš sad onog Nemanju koji je imao 17 godina? Rekao bi mu svašta, pitao bi ga ništa. Rekao bi mu prvo da je najvažnije da nauči da živi odmah, da nauči šta je trenutak i da ne bude više prošlosti i budućnosti, da ne troši vreme. To su najlepše godine i to kad nauči u tom, u 17 godina, to je onda život magija. Rekao bi mu da svaki dan ustane sa dva izbora. Život može da bude ta magija, a može da bude i običan. Da on bira tu magiju. Rekao bi mu da mnogo hrabrije ide kroz život i da sve prepreke koje će da mu dođu, a doće mu, život je užasan, težak i tako dalje, da shvati kao prepreke koje mu trebaju da bi on napredao i da bi podizao nivo svesti. Mnogo ga važnije odluke čekaju, tako da što više prepreka bude imao, da treba da bude zahvalniji na njemu, jer će te važnije onda mnogo bolje rešavati. A to su životne neke situacije. Došli smo, nažalost, do samog kraja. Ja sam uživala u tvojoj realnoj priči i želim ti puno uspeha i volila bih tvoju knjigu da pročitam. Da. Kada je napišeš. Prvi put se ne javio kod tebe, mislim. Stvarno? Pa prekiče mi se javila misao, tako da biće sledeći 5 godina. Evo, ja se nadam, evo završam upravo sa tim, ja se nadam da će do te knjige zaista onda doći. Biće, u sledeće 2, 3, 4, 5 godine, ja obećavam, evo sad javno, baš ću se potrudim, jer stvarno sam trebao ja tom dečku od 17 godina, stvarno sam mu trebao. I hoću da mu se nađem i dalje. Hvala ti puno na ovoj realnoj priči i nadam se da se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala i tebi. Hvala vama što ste gledali još jednu realnu priču. Mi se naravno vidimo i sledeće subote. Do gledanja.